Dakle, imamo novi izazov. Drugari su već spremni da počnu. Svako će imati istu hranu, ali različitih veličina. Svako treba da se izbori sa onim što dobije. Hajde da vidimo kako će se snaći sa ovim zadatkom. Biće jako zanimljivo. Ostanite sa nama. Hajde da počnemo. Dobrodošli. Wow, to izgleda baš lepo. Oho! Da, blago meni. Što? Ja sam dobila najmanju porciju. Hoćeš? Pa dobro. Sad ću probati. Hej, prestanite da mi se smete. Ma ne bojte se. Sve će biti u redu. Sad ću da probam šta je unutra. Čekajte, zašto se ne pije? Shvatila sam. To treba istisnuti. Hajde, još malo. To je prilično dobro. Da, žele sa ukusom kole. Sviđa mi se. Poješću sve do kraja. Nema šanse. Ovo je nevjerovatno. Gotovo. Okej, Andy, sad si ti na redu. Probudi se. Okej. Hajde da otvorimo ovu flašu. Aha, a sada stiskam. Hoću da probam. Ovo je jako ukusno. Pogledajte kako se razvlači. Baš mi se sviđa. Ne mogu da se zaustavim. Šta? Moja ruka se zalepila. Kako si smotan. Jel su to meni smete? Sad ću otkinuti ovu flašu, hajde! Uspeo sam. Konačno. Šta se smeješ? Hajde, Robert, sad ti. Tačno. Ajde da vidimo. Skloni ruke. Šta radiš? Baš si Cija. Sad ću te naučiti pameti. Kako je teško. Opet je nestalo. Hajde, izlazi. Ne. O, da. Šta to radiš? To ni sve. Sad ćemo se zabaviti. Zapamtit ćeš moju osvetu zauvek. Ćao, Robert. Dodat ću ti malo perja. Ne, samo ne to. Molim te. Nikad ih neću odlepiti od sebe. Tako si sladak. Baš si bezobrazna. Dobila sam malu porciju. Ja srednju, cool. Da. Ja imam najveći sladoled, to. Šta? Kakva mala kanta. Nemaš sreće, gubitnice. Šta kažete? Pogledajte šta imam. Ma dajte, smirite se, momci. Samo želim da uzmem jedan sastojak. Evo ga. To je žele crv. Izvoli, Robert. Šta je ovo? To je slatko. Sviđa mi se, cool. Da. Sad ću izvaditi moj sladoled. Tako je. I stavit ću na njega gumene crve. A zatim žele oči. Da, to će biti prelepo. Oduševljena sam. Kako privlačno jede. Da, to je najukusniji sladoled na svetu. A sada zimska svežina. Smrzao sam se. Dobro. Stavit ću kapu. I šal. Da. Postalo mi je toplije. Sada mogu početi da jedem. Ovaj sladoled je zaista lijep. Ali izgleda da počinjem da se smrzavam. Izgleda da je nekome zaista hladno. Ma ne, uopšte nije. Poješću sve do kraja. Posljednja kašika.
Eto, hajde, Robert. Okej, kako sve ovo da pojedem? Imam ideju. Treba će mi fen. Sad ću otopiti sav ovaj sladoled. Uspeo sam. A sada uzimam slamčicu i mogu početi da pijem. Ali ovako će mi baš dugo trajati. Imam bolju ideju. Piću direktno iz kante. O, da. Još malo? To je to, svidalo mi se. Ostalo mi još malo na majici. Drugari, hoćete vi da probate? Neka hvala. To je nešto ljuto. O, da. A miris je prelep. Oho. O ne, samo ne to, ne podnosim ljuto. Hej, skloni se od mene. Robert, ti počinješ. Dobro, snaći ću se. Nadam se da neću umreti. Probat ću prvo jednu nudlu. Sve mi gori unutra. Prošlo je. Moraš pojesti sve do kraja. Dobro, dobro. Ja mrzim ljuto. Zašto moram da radim to? O, ne. Sad će biti požar! Gotovo. Sve sam pojeo. Wednesday, hajde, sad si ti na redu. Andy, kako me nerviraš? Skloni se već od mene. Dobro, hajde da počnemo. Sad ću nešto napraviti od ovih nudla. Andy, kako si odvratan. Dosadilo mi je to. Okej, sad ću uzeti malo tvoje kose. Ne, to je to. Napravila sam tvoju lutku. A sad ću probati moje nudle. O, da. Što ona radi? Dakle, spremna sam. Da, treba zapaliti sveće. Uspela sam. Šta je ovo? Moja glava gori! Dobro, sad ću ga spasiti. Neka živi još malo. Voda! O, da, kako prija! Šta je to bilo? Wednesday? Izvoli, možeš da počneš da jedeš. Okej, imam ideju. Sa vodom će mi biti lakše da pojedem to. Plašim se da uradim prvi zalogaj. Ove nudle su neverovatno ljute. Pušim se. Hitno mi treba voda. Da, lakše mi je. Hajde, još jednom. Jadan Andy. Moram da nastavim. Treba mi voda hitno. Šta? O ne, nema više vode. Vatra. Tako ti treba. Opet ti, skloni se. Jao. Najmanja porcija, pa dobro. O, blago meni. Oho. Da, ja sam imala najviše sreće. Dakle, od čega da počnem? Tačno. Za početak treba sve izračunati. Da. A sad mi treba plan. Dakle. Da. Sve jasno. Hajde, stvar, počni da radiš. Gde je otišla? Ej, Robert, misliš li isto što i ja? Da. Što? Ne može. Sklonite se odmah. Hajde ti, počni. Okej. Dobio sam najmanju nutelu. Pa dobro, nema veze. Valjda će biti ukusna. Sad ću da probam. Ovo je jako dobro. Obožavam nutelu. Šteta što sam imao tako malo. Eto, nema više. Prokletstvo. Ti si baksus. Gledaj, sad je more. Otvorit ću teglu. Nemam dovoljno snage. Kako da otvorim to? Pomoći ću ti.
Pa dobro. Šta to ona radi? Veoma zanimljivo. Okej. Vreme je da probam moju Nutellu. Ješću prstom, baš me briga. To je prelepo. Hoću sve da pojedem. Oduševljen sam. Hoću i ja. To je neverovatno. Hoću još. Šta? Moja ruka! Zaglavila se! Šta? Opet ti treba pomoć. Ne! Skloni se od mene! Jedva sam pobegao. Baš ti hvala. Wednesday, ne treba mi više pomoć. Pa dobro. Gde je krenula? Ne razumem, šta se dešava? Fiksiram, otvaram. A sada, momci, pripremite se. Hajde, stvar. Znaš šta treba da radiš. Kreni. Pogledajte. Sada imam celu proizvodnju. Napravit ću nešto jako ukusno. To će biti neverovatno lepo. Da, probat ću prvi sendvič. Ovo je sjajno. Možemo li mi da probamo? Ne, ovo je samo za mene. Sklonite se. Skloni ruke, rekla sam. Ovo je pravi užitak. Da.